Nišlika Iva Petrović od 7. godine trenira tekvondo, a sada ima 17. Za ovih 10 godina bila je 4 puta prvak države, najbolji mladi sportista Niša, prvakinja Evrope, prva na svetskoj rang listi kadeta, a sada je prva na svetskoj rang listi juniora. Od mirne i tihe devojčice Iva je postala borac dostojan olimpijskog zlata. Zato je na njen trening otišla Ivana Marković. Decenija svakodnevnih treninga se isplatila. Iva Petrović godinama se izdvaja po uspehu u tekvondou. Sada je i zvanično prva na svetskoj rang listi u juniorskoj kategoriji do 63 kilograma. Mislim da je ona jedini junior iz Srbije, ne mislim nego sam siguran da je jedini junior iz Srbije koja se nalazi na prvom mestu rang liste. Naravno, to je sve zasluga svih rezultata do sada koje je Iva ostvarila. Pa možemo da navedemo samo da je ona 4 puta uzastopno prvak države, da je bila prvakinja Evrope, najbolji mladi sportista Niša 2020. godine, prva na svetskoj rang listi uzrastu kadeta, prva na svetskoj rang listi uzrastu juniora. Skor na listi, iako očekivan, doneo je osmeh na Ivino lice. To je donekle ono što sam očekivala, zato što od 2021. godine u kategoriji do 63 kilograma već skupljam te poene, tako da sam samo čekala taj trenutak i napokon je došao. Ne mogu da funkcionišem ni 2 dana bez tekvondoa, to je moj život. Za uspeh se treba boriti, biti istrajan, svoj. Potrebno je da imamo srce, zato što da bi se, da kažem, potukli, jer svi mogu da izceniraju noge, ali srce i hrabrost, teško, s tim mora da se radi. Autoritet, ali i uzori od 7. godine do danas upravo trener. Ni ona ni on ne kriju da su ponosni na sve njene uspehe koje je izborila i zaslužila. Tiha je, koncentrisana je, fokusirana je i voli to što radi definitivno, ali kad izađe na meč i kada treba da radi borbu, onda je to neka druga Iva definitivno. Neka Iva koja je gladna uspeha, gladna pobede, želje za napretkom, želje za rezultatom. Sa zida slavnih u svojoj tekvondo školi Ivino ime je otišlo u svet. Ipak san koji i dalje sniva je onaj o olimpijadi i zlatnom sjaju medalje. Približavam se seniorima, ja sam već sad krenula da radim seniore, malo da probam. Tako da videla sam da to nije nemoguće i stvarno mislim da bi mogla da stvarim takav uspeh. Zato nema stajanja. Naporne treninge koje ima i 2 puta dnevno ne preskače. Kažu da je upravo dobar trening preduslov za više ciljeve. Zato od Ive svi očekuju još mnogo toga. Ivana Marković, Televizija Nova, Niš.